Jevrejima, treća glava. Hristos uzvišeniji od Mojsija zahteva veru. Stoga, braćo sveta, vi koji učestvujete u nebeskom pozivu, upravite svoje misli na apostola i prvosveštenika naše veroispovesti Isusa, koji je veran onome koji ga je postavio, kao što je bio i Mojsije u svem domu njegovom. Jer ovaj je udostojen veće slave od Mojsija, kao što veću čast od doma ima onaj koji ga je sagradio. Svaki dom, naime, neko gradi, a Bog je sve sagradio. I Mojsije je doduše bio veran u svem domu njegovu kao sluga, za svedočanstvo onoga što je imalo da se kaže, a Hristos je kao sin nad svojim domom. Mi smo njegov dom, ako pouzdanje i slavu, nadu do kraja čvrstu održimo. Zato, kao što govori Duh Sveti, danas, ako čujete njegov glas, neka vam ne otvrdnu vaša srca kao prilikom ogorčenosti u dan kušanja u pustinji, gde su vaši očevi pokušali da me iskušaju, te videše moja dela 40 godina. Zato se rasrdih na to pokoljenje i rekoh, uvek blude srcem, mojim putevima oni ne poznaše, tako da se zakleh u svom gnevu, neće ući u mir moj. Gledajte, braćo, da kako ne bude u kome od vas zlo srce koje ne veruje, pa da otpadne od živoga Boga, nego bodrite jedan drugoga svaki dan, dok god se kaže danas, da koji od vas ne otvrdne od prevare greha. Postali smo, naime, Hristovi saučesnici, samo ako početak pouzdanja do kraja čvrst održimo. Kad se kaže, danas, ako čujete njegov glas, neka vam ne otvrdnu vaša srca kao prilikom ogorčenosti. Koji su to, naime, koji su čuli, pa pali u ogorčenje? Zar ne svi koje Mojsije izveo iz Egipta? A na koje se srdio 40 godina? Nije li na one koji su zgrešili i čiji su leševi popadali u pustinji? A kojima se zakleo da neće ući u njegov mir, ako ne onima koji su se pokazali neposlušnim? I vidimo da nisu mogli da uđu zbog neverovanja.